Nije me dugo bilo. Uzeo sam pauzu. Počela je škola. Nisam baš imao motivacije da snimam. I da. Jednostavno, pa ne znam kako da kažem, ali razmišljao sam dok sam imao pauzu. I žao mi je, ali odlučio sam nešto. Odlučio sam da se ne isplati snimati na srpskom jeziku. Dobro, nemojte me shvatiti pogrešno. Nije, ono, isplati se nekad, isplati se, ono, ako se baš trudiš. Ali kad snimaš na srpskom, ima dosta mana, ima i prednosti, ali ima više mana. Tako da sam odlučio da sada prebacim kanal na engleski jezik. I ima da snimam na engleskom jeziku. Žao mi je za sve one koji su me pratili do sad i ne znaju engleski. Velo bi mi stvar, osnovno bi mi značilo da kada biste i dalje gledali videe i lajkovali i sve, mada ne morate to da radite, radite što god želite. Da, hvala svima koji su me podržavali na srpskom. Nadam se da će nastaviti i da me podržavaju kad snijem na engleskom. Oni koji znaju engleski, oni koji ne znaju engleski, ne znam. Samo molim vas, neće ništa biti drugačije, samo ću snimati na engleskom i snimaću od sada češće, zato što, ono, sada smo u karantinu, svi, i imam vremena. Pokušat ću da snimam više. I pišite mi dole u komentarima šta želite da snimam, osim Fortnite-a, zato što Fortnite mi je stvarno dosadio, više ga ne igram uopšte. Imam Ark, tako da mogu snimam Ark, dajte mi neke ideje za to. Da li želite solo preživljavanje Arku? Ja razmišljao sam to. Razmišljao ću u buduće snimam i Undertale. Ako želite možemo snimamo Roblox, Minecraft, šta god. Samo recite ja ću da snimam, Hollow Knight, bilo šta. Recite ja ću da snimam. I da, samo sam htio malo da kažem to, čisto da budete informisani. A mi se vidimo u nekoj sljedećih epizoda. Pozdrav.